Не знаю, что ты кажешь, да? Бабра, не можешь мне говорить, что же ясно. Осу мими, несу мими, за мерки пауза, браво. Я сам не знаю, что у ово, мусу мими, ты не знаю. Анна и Анджел, как же не шмарю, как же не шмарю. Pa dobro, ali šta u paru, zapijavam ja s tobom. Šta voli? Ja sam što tako zisuje. Jes. Da ti mene da... Da treba da pijam apetati. Ana je voca, Jan Frankovic, Polonija, Davud. Dok ljudi, ajde se kreveti. Davud, Davud. Pića! Eno ti tata! Gleda, moj tata šta ti radi. Pa sad onda dobacuje ovamo drugima. Da mi izaberu. Popio, Marko nije čuo. Koliko ti treba? 200. Ako imaš. Imamo upaljač. A gdje ona nadančešća? Negde kod Dejana. Traži mi. Sad ti neko mi ukrao crno. Ne puknem. Oj. Dragi moj. Broj. Sada ću da obučem one kupi, ne znam, opet ću ga ja. Ja nisam stigla da vam sišćam kod bara. Nema već. Jesi, ako smo oprali ono tvoju rosu roku što si nosila kao haljinu? Ne. Ali ona je čista. Pa nju su da obuče kako dan. To ću ovaj potre vodim da spavam. Nisam spavao ništa. Nije. Nije slavno opalio danas. Sekla sam Luki na žicu, lomila staklo u kući. Ja te gavim, šta radim? Ti si budala. To ti sve honorarila te kad to radiš, znaš? Donili su mi da previjem, a što mi žica probila prst, nema veze. Treba da mi izvedu na tetanus da primim, za tetanus da primim. To žica, ko zna koliko stoje. Rđava. A? Rđava možda. Ko? Ko je sad? Pa, Mateja ili ko je ostao? Mislim da je MCA. Zola Nevena, Mateja, a... Bili su Zola Nevena. Nisu, ja? Ej, ja ću mislati kiša sa partnera, videla sam. Sva, videla sam Kolačića.